Kako mi je lepo da sam prepodne kod kuće i ostatak dana ću biti slobodan. Ne sećam se kad sam posljednji put bio celog dana kod kuće. Radujem se što će deca uskoro da dođu, jer imam jedno veliko iznenađenje za svi. Šta si to maločas rekao? Imaš jedno iznenađenje za nas? Šta to? Kakvo iznenađenje? Jelena, drži se. Dobro. Ovo će te baš obradovati. Dobro, kaži. Svi zajedno ćemo danas otići na bazen. Jelena, zar se ne raduješ? Super, Nikola, to sigurno ne radiš zbog sebe samog. Sigurno se tebi baš ide. Ali dobro, imaš danas slobodan dan, ispunit ću ti želju. Napravit ću ručak i deca će uskoro da dođu i onda možemo da krenemo. Pa dobro, Zlato, a ja ću se među vremenu ovde malo odmoriti. O, pa vi ste već svi došli. Šta ti radiš, tata? Odspao sam malo. Tata, mama nam je rekla da želiš negde da nas odvedeš. Ja imam već ideju gde. Sigurno idemo na vašar, pa ću moći da se vozim na ringišpil. A možda ćemo da idemo u akvapark ili na bazen. Jer nije lepo vreme. Jel' tako, tata? Tvoje mami ne sme čovjek ništa da ispriča. Kako si to pogodio, Stefane? Pa super. Zašto si morala da im kažeš? To je moje iznenađenje bilo. Nikola, nisam ja ništa otkrila, Stefan je onako samo pogodio, jer i on stalno želi da ide na plivanje. Pa dobro, sve jedno, deco, to je iznenađenje, idemo na plivanje. Super, baš se radujem, i ja takođe. Mogu da vežbam za sledeći turnir u skokovima u vodu, ukoliko će se ponovo održavati. Dobro, deco, onda spakujte kupaće kostime i možemo onda već da krenemo. Ja ću se pripremiti, čekat ću vas na garaži. Pokrali su nas, lopovi su upali u našu kuću, gde je naš auto? Auto nije tu u garaži. Ispod garaže ga nema, ovde nije, o ne! Šta se dešava sa tatom, čula sam da viče. I ja sam ga čula da viče, mislim da je u garaži, možda mu je nešto palo na nozi. Nikola, da li je sve u redu, Nikola? Jelena, kako nismo primetili, auto je nestao. Auto, nema ga. O ne! Stvarno? Zar ne stoji ispred garaže? Ne! Šta se ovde opet dešava, tata, smiri se! Deco, imam strašnu vest za vas. Ukrali su naš auto. Nemamo više auto. Tata, ako su ukrali auto, doneću telefon. Morat ćemo da pozovemo policiju. Izvoli. Želiš li ja da ih pozovem? Ili želiš ti da ih zoveš? Ne, sada ma. Molim te, ne sada. Nema ga. Moj auto. Nemam sada vremena za to ni živce. Zato znači da sada ne možemo da odemo u akvapark? O ne, zar ne možemo drugim autom da odemo? Stefane, ne mogu sad u akvapark. Vidiš, valjda, u kakvom sam stanju, neću moći ovo da izdržim. Ja, moje srce. Ana, daj meni telefon, možemo kasnije policiju da pozovemo. Nikola, smiri se. Možemo drugi auto da kupimo, o ne. Tata, baš mi te je žao, hajde ustani. Možemo da kupimo novo auto ovde na autoplacu blizu naše kuće. Tu ima puno auta, možemo da odemo da razgledamo. To je dobra ideja, Ana, to ćemo uraditi. Šta ćemo sada na autoplacu ili ukoliko ima bazen, možemo da odemo, inače neću da idem. Ja ću svakako da pođem, da pružim taticu podršku. Hajde, tata, možda ćemo nešto naći. Dobro. A Stefan i ja ćemo ovde ostati i sačekat ćemo policiju. Za ne, Stefane? Stvarno? O ne. Mama, pa ne razumem, pa hteli smo na bazen da idemo, a ne da sedimo i da čekamo policiju. Pa dobro, Stefane, tebi mogu da kažem. Ovo sam ja isplanirala i sada ću da ti ispričam svoju tajnu. Mama, ovo nisam od tebe očekivao. Ovakav plan? Šta? Zar si ti ukrala auto? Zvaću sada policiju. Žao mi je, ali morat ću da te prijavim. Žao mi je, tate. Daj mi telefon. Tata, pogledaj ovaj auto, zar nije lep? Još kad sam ga videla. Molim te, Ana, ova boja... Super, deco, molim vas, kao da bih ja želao ovakav auto da imam. Kakva je ovo šara? Ovo je za devojčice. Meni se ovaj auto baš dopada. Kada budem imala dozvolu, žela bih ja da ga kupim. Kada ga ja ovako izbliza gledam, meni se baš dopada, ima mnogo mesta unutra, moći ću puno igračke da ponesem. Pa dobro, tata, ako ti se ne dopada ovakav roze auto, šta misliš ovom ovdje? U zelenoj boji. Da li ja to sanjam? Ovo nije moguće. Pa ovo je naš auto. Ovako izgleda naš auto. Iste felne smo imali. I registarske tablice su iste. Pa ovo je naš auto. Vi ste lopovi. Konačno sam te pronašao. Tata je baš srećen što je pronašao svoj auto. Da, baš je srećen, ali šta traži naš auto ovde, ne razumem. Nija.
Izvinite, molim vas, da ne dodirujete auto, isprljat ćete ga. Šta to pričate? Pa ovo je moj auto, vi ste ga ukrali. Ne, ovo je moj auto, jutro sam ga kupila. Ja sam vlasnica ovog autoplaca, da sam ga kupila. Žao mi je, ali to znači da ste ga od nekog lopova kupili. To je auto iz moje garaže. I... Ne, jedna mlada žena, Jelena Jovanović, je rekla da je to njen auto i da želi da ga proda. Šta? Jelena? Jelena Jovanović, moja žena? Ali zašto je to uradila? Mama? Jelena, kako si to mogla da mi uradiš? Znaš da volim ovaj auto? O ne, Jelena, kakvu sam to ženu ženio? Ceo život sam mislila da si dobra, a sad? Želim da mi vratite auto odmah. To nije moguće. Već je neko zainteresovan. Dobila sam depozit. Pošto ste ga prodali, ne možete ponovo da ga kupite od mene. Pa dobro, ako je tako, deco, idemo sada kući. Moram da popričam s vašom majkom. O ne, bit će svađe. Pogledaj, tata je već krenuo. Hajde da požurimo da ga stignemo. Možda mama žele da se našla i sa tatom. Jelena, Jelena, znam da me čuješ. Smesto otvori vrata. Hej! Nikad nisam videla tatu da je tako ljut. Ćao Nikola, vrati se. Da li si našao neki dobar auto? Jelena, pretvaraj se. Ti si prodala naš auto. Kako si mogla? Ti si moja žena, ja te volim. Nadam se da i ti mene voliš. Zar se uopšte još zoveš Jelena? Ja te više ne poznajem. Nikola, znam da ti auto mnogo znači. Ali da ti ovoliko znači, nisam znala. Ovo je prava drama. Pođi sa mnom. Mislim da ćeš se uskoro smiriti. Kako to? Sve će biti u redu. Šta ćeš da uradiš? Da mu odvedeš u praznu garažu? Ne, zašto misliš da ću ti pokazati praznu garažu? Vidjet ćeš. Sad ću da je otvorim. Šta je to? Pa tu je neki auto. Zar je ovo nov Porsche? U crvenoj boji? Ista je boja. Da li je ovo naš auto? Tačno tako. Nisam ukrala tvoj auto. Nikoga nije ukrao. Zamenila sam naš stari auto i uzela sam ovaj nov, porodičan auto, uz doplatu. Tu svi stajamo unutra. Jelena, baš mi je žao. Ne znam zašto sam te poteživao. Hvala ti. Vežite se. Sada ćemo se provoziti. Da. Hajde, idemo na bazen. Tata, imamo tablet pozadi. Super. Hvala vam što ste gledali Play With Me, igračke za decu. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Podelite ovaj video sa vašim prijateljima. Vidimo se sljedećeg puta. Ćao!